I veliki pozdrav svim ljudi, ja sam Ksomi i ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas smo tu opet sa Gisetom. Gise, opet se javi publici. Malo glasnije budi. I Gubijane, isto se ti javi publici. Crpko ti mikrofon. Kome, meni? Crpko ti mikrofon. Kako si ti retard, brate? Crpko ti... Kaži da si jedan posto retardirao. A bro, crpko ti mikrofon. Crpko, odakle ti je skin? Pa, ovo je drugi akaunt. To sam skapirao, nisam znao da imaš na taj akaunt skin. Pa imam još od početka, brate. Pa mi si to rekao, što negdje što ovaj profil bolje. Pa... Ne, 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 ne. Tebra, krčiš! Ja sam ovo! Kako si ti retard? Trigger, ovo treba. Veliki pozdrav za ovog Gubijana koji traži pozdrav. What the fuck? Sti radio traku! Sad da. Super. Amo da reportamo ovog zeda. Šans. Ljudi, vidite kako se mali. Ljudi, pogledajte kakav mi je pupak, vrate. Pogledajte kako se školja, da. What the fuck? A zoomiraj, vidiš koliko se školja, da? Na moj stomak, vidiš koliko sam... Vidim, brate. Zed najčem. Kako kralj. Kolu tu nazad, a? Svaka čast, svaka čast. Ti mu je bacio flash. Kao da gutaš mikrofon, evo ti. A pa ti klasno na nas ruku. Oh, oh, oh. Dođi bre. Moj brat je plakao. Dođi. Moj brat jeste plakao za reportu. To je mnogo pizdio i ovako normalno i bez reporta. Alo. Ukrade mi ga. Retarde. Ti bi je kaj ti bio? Retarde. Ukrao si mi kill. Ako gledaš ovaj klip, ukrao si mi kill. Ti kako pičko. Jebe me rado znali. Ja duhovite. Veoma duhovita. Čez nje dobar rođ. Da. Ovo sam vidio da oni imaju timo u timu. Timo u timu, bravo. Brate, oni će se kao ovi koji gledaju će da mi se sve strano drgiram s nečim, brate, ništa ne vidim da. Te, brate, si toliko loš da si slep. Jer tako. Segi krade. Imam Rek'Sai'a. Dođi bro. Tako imam Rek'Sai'a sad. Jungler jebote. Da si toliko izgubljen u gejmu da znaš samo ko je na botu jebote. Ne, ne, pa nisam ni gledala ništa drugo. Bolim te kurac. Gde je gilja? Gde je gilja bre? Gde je gljiva ona? Znaš ono gljiva nema. Nema. Gljiva. Nema je gljiva. Mrtav si bre! Nema veze. Mrtav si. A, sam ga ukrao. Ukrao sam ga. Nije, brate, spasio te rode. Ja se izvinjam. Znači, ja sam našao tu gilju. Ako si igrao Filipe, ja sam se, onda ti je to otprilike prvi razlog što nisi izašao iz bronze. Rost. Ja sam mrtav, ja sam mrtav. Mrtav sam. Nisam bre mrtav. Ja sam rekao da nisam mrtav. Ko je rekao da sam mrtav? Niko nije rekao da sam mrtav. I'm dead inside. Ali ti nisi imao sreću u životu, kao i ovaj mladić. Kao i ja isto. Misli da ću ja ovdje da umrem? Ma neću. U brate, kakav ti upajtiš kada izgubim proces. Me. Neću ja da umrem, bre. Ja sveki ne ovaj. Moj život više nema smisla. Ama Herald. Ne shvatam šta radite, Herald. Znate li vi šta je to Rift Herald? Mene će ubiti. E pa ja stižem, sad će da vidiš stream da me propali main. Ide jedan Herald ovdje sad. I bam. I da. I sad ovi minion ima da ga ne jebu. Ovo sam trebao sve da rašupiram prvo. Ne vezi. Ovo će sad da se vidi. BAM! Gde si pošao bre? Ne neče god sebe bre. Gde si pošao bre? Gde si pošao bre? Gde si pošao bre? Pada s ona! Pada s ona! I ja sam bacio E na pogrešnu stranu, ne? Ubio sam mi! Aj, skoči se. Ti misliš da ćeš mene da ubiješ?
Ne, ubi me Timo. Nije, ku. Tako je. Kako sam dobro. Ja se izvinjavam, ovo je nevjerovatno. Ali stvarno sam previše dobro za ovu igru. Ja sam bolji od tebe. 8-3, bro, stvarno. 3-1, o. Hello, bitches. Fuck that shit, nigga. Fuck that shit, nigga. Čak ne moram ni da ultam, bre. Ne moram. Sam rekao. Eto, Gubijane, to je bilo samo za tebe. To je, Gubijane, bilo samo za tebe. A da, bio sam stanom, a nisam mogao nikakav način da pogledam, bre. E pa jebi ga. Jel, bebo kill, da se lopo. Alo, kurava, obege od mene. Nećeš. Pa bolje na tebe, tebra, nego na mene, ono. Naravno da je bolje na tebe. Šta hoćeš dobiti? Da sad? Ne može mi niko ništa. Šalim se, može. Ako da se to, kupit ćete sve. Easy farm. Niko mi ne može ništa. Trčim. Gle sad ja kad dođem. Neću. A ne. Ugazit će me. Dobro, mene je ubila se. Niko se tu už ubila, pa ne koristiš kaj. Najjači sam! Najjak! Uspio sam to kod orla da se sakrijem. Kad moraš da mi čak... Cringe. A bro, to čepu, vi se kao menjate, šta? Ne te, bro. Pa šta, kao stisni dva tipa? Jebote! Kole trđe? Vidi što mi mač ide kroz... kroz kurac, jebote. To tu. Tu. Abre, go. Ozmina, a? Mnogo ti lepštini, nade mi dajte account, da ne vraćam više nikad. Ne može. Što ne prodaš te account, kupiš neku dobitnicu, da ti sam lola, bre. Neću. Prodaš ga, kupiš ovaj kod spet. Prodam ga, kupim tebe. A ste mogli više na mene da skočite, tebra? A vi šta radite? Šta ovaj ovdje retard radi? Šta radiš? Šta radiš? Pusti me. Umri, bre, da bog da. Umri. Bravo. Pokojni kred. Ode u kurac. Ajmo da ubijemo njihovog Timo. Timoti. Nešto je ovdje. I naš bravo mi je tu, naravno. On mora da uskoči, svako govno on mora da bude. A uzet ću ti, bre, žeda. Evo, gluva. Pa makar umru, uzet ću ti bluva. Nema tvoga bluva više. Segi, uradi nešto. Zašto moram po sve da pogazim? Evo ga, ovo svinja. Svinja. Get United, bre. Get United by Xomi. Tako nešto baš. Tako nešto. A, Timothy! To, pičko. Ne, Timothy će da me ubije. Neće. Maler te. Evo ga, ku. In, ko... To je tako tužno, znaš. To je tako tužno. To je tako tužno. Ne, nekako je tako, tako mi je kao drago. Samo to postoji, tebra. Ajde, ajde to, to snimim, ajde. Ajde, uradite nešto pametno. Uradite nešto pametno. Segi, uradi nešto pametno. To, Segi. Segi, još malo dece pravi. To, Segi, bravo. Idemo dalje. To sam očekivao. Evo jedan aplauz. Ovo je nevjerovatno. Bravo, Segi. Ponovi mi šta da uradim. Šta? Šta da uradim? Dva put enter. Stisnem T. Ne čuješ ništa, baš se ništa čuješ. E, jebik. Aha, dva put enter T i onda D. E, nisam stigao D. Nisam stigao D. Jebi ga, nisam stigao D. Jebi ga. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Sa nama je bio Gise Show, Gise. Pušiš mi kurac. Gubijane, javi se. Ja. I to je bilo to, do nekog sljedećeg videa. Veliki pozdrav.